Ne prodajemo samo režim zone, ne omogućavamo samo kompanijama koje su u granicama zone da posluju bez carine i PDV-a, već im pružamo određene usluge i tim ih rastrećujemo onih sekundarnih poslova koje oni ne moraju da rade, tako da se oni bave samo svojim osnovnim biznisom, proizvodnjom uglavnom, a sve ostalo mi činimo za njih. To su razne logističke usluge, to su usluge u oblasti transporta, izrada carinskih dokumenata, korišćenje naših magacina, pretovar i utovar i sve ono što u stvari njima bi samo oduzimalo vreme. Tako da smo primenili taj sistem, to su dosta jeftine naše usluge, zato što su primenjene na velikom broju naših korisnika. Mi sad imamo 23 proizvodne kompanije u zoni, pregovaramo sa još dve, nisu to, s ovim sad pregovaram, nisu to najveće kompanije, mala i srednje preduzeće, ali opet veoma je značajno da se polako broj malih i srednjih preduzeća u granicama zone povećava. Tako da u stvari to je jako dobar uticaj Tigra Tiresa i Tigra AD na dobavljače u okolini. Tako da se oko njih kupljuju polako oni koji pomažu njima da rade svoj osnovni posao. Da li možemo da kažemo, recimo, u prošloj godini ili da uporedimo sa nekom od prethodnih godina, obrt kapitala koliki je? Pa sad je više od 850 miliona evra bio obrt, više od 500 miliona evra je bio izvoz iz slobodne zone Pirota, evo sad ćemo da pravimo i presek za 2018. godinu, sve zone će dati izveštaj Ministarstvu financija i onda ćemo znati otprilike kako smo stojali. Sve zone u Srbiji pokazuju napredak u poslovanju njihovih korisnika, tako da otprilike u ovom trenutku 20% izvoza Srbije ide iz slobodnih zona, što je ranijih godina bilo mnogo manje. Koliko su dragocene iskustva koja koristite, s obzirom da ste u čestim kontaktima sa slobodnim zonama, najjačim slobodnim zonama u svetu? Pa u svakom slučaju mi smo kao slobodna zona Pirot sada nosioci regionalne kancelarije Svetske trgovinske organizacije, Svetske organizacije slobodnih zona, ne Svetske trgovinske, normalno. Svetska organizacija slobodnih zona je formirana u Ženevi, a njene sve njihove kancelarije se nalaze u Dubaju, imaju veliku podršku Ujedinjenih Arapskih Emirata i imaju više od 30 regionalnih kancelarija koje su u poslednjih godina dana otvorili. Slobodna zona Pirot je potpisala ugovor sa njima o stvaranju regionalne kancelarije i mi imamo na dva mesta, u našim kancelarijama u Beogradu i u kancelarijama u Pirotu. Tako da smo na neki način sada i predstavnik svetskih slobodnih zona u jugoistočnoj Evropi. Imaju tačna pravila šta mi treba da radimo, s druge strane velika su iskustva svi koji se sublimiraju u samom ovoj svetskoj organizaciji. Tako da mi znamo u ovom trenutku šta najbolje slobodne zone na svetu rade, a i Financial Times je nastavio među najbolje, tako da otprilike pratimo te svetske tokove. U skladu sa zakonskim propisima, koliko je moguće sve to primeniti kod nas na domaćem terenu? Pa mi uvek smo govorili da bi trebalo da imamo još neke pogodnosti, kao što su još neki dodatni porezi da budu na nultom nivou u slobodnim zonama, ali u svakom slučaju ovo što mi sada primenjujemo nije tako loše. Prilikom ulaska u Evropsku uniju, Srbija će isto moći da zadrži sve te pogodnosti, zato što su mnoge zemlje koje su se učlanjivale, kao što je, na primjer, Poljska, uspele da to urade. To je dobar primjer Makedonije koja paralelno ide ka Evropskoj uniji, oni su primenili isto tako te sisteme koje najbolje svetske zone i rade. Mi se ovih dana spremamo, kraj nedelje će doći iz direktorata Makedonije, direktorata slobodne zone Makedonije, slobodna zona Pirot će s njima potpisati ugovor o saradnji. Tako da je to za nas velika čast, zato što je to u stvari državna institucija s kojom mi to potpisujemo. A u pripremi smo da 4. i 5. maja organizujemo jednu konferenciju, jedan summit slobodnih zona jugoistočne Evrope koji će se održati u Skoplju. Upravo to ćemo se ove nedelje dogovoriti s njima, zato što to zajedno s njima mi organizujemo kao regionalna kancelarija Svetske organizacije slobodnih zona.